Eldor pita kad će početak klipa. Sad, ćao svima, ja sam Kika, ja brate, zašto ovo pričam? U ovom videu odlučila sam da odgovorim na neko od vaše pitanja. Od vaše pitanja. Ja sam imao u klipu, odlučila sam da odgovorim na vaše pitanja. Molim vas, ne komentarišite moj izgled. Mislim, ne da ne komentarišite, nego objavila sam par slika na Instagramu i svi su pisali u fazonu, ne treba ti ovoliko šminke, nemoj se šminkaš, ružna si, mislim, dobro, neki ljudi pričaju sam ružna, ali ono, brate, žensko, mogu ja nekada se našminkam, jel tako? Sad kao ti samo sebi reci, tako je. Tako je. Znam da niste navikli da me vidite našminkanu, ali eto, došla mi sestra pa sam je zamolila da me našminkam, pošto ja volim kad ona mene našminka. I ko me nije zapratio na Instagramu, obavezno da me zaprati. Naređujem. Šalim se. Veliki pozdrav za Arduanu koja pita da li sam se ikada pretvarala da sam bolesna kako ne bi išla u školu. I šta je moja mama rekla na to? Ja, 4. razred osnovne škole. Bože, koliko mi se nije išlo taj dan u školu. Znala sam da sam, znači moram da idem prije podne. I tako me mrzelo da ustanem. I slušajte ovo, ja dolazim kod mame i ovako. Uhvatila sam se za glavu i za stomak. Rekao, mama, meni nije dobro, imam temperaturu, ali stvarno me boli stomak i ja ne mogu sutra da idem. A kakav sam tolerant bila, jao, bože. Pusti ona mene da ne idem ja u školu, ali znači meni je taj dan bilo apsolutno sve normalno, znači nisam se osjećala bolesno uopšte. Ujutru ja se budim, ja imam temperaturu, gorim, nije mi dobro, razboljela sam se i bila sam prehlađena, tačnije bolesna, ono, 1 nedelju dana. I od tada više nikad nisam rekla, no kao boli me stomak ili boli me glava. Znači, ne daj Bože, to ono što mama kaže, nemoj da kažeš boli te uvo. Jer posle kad te zaboli, vidjet ćete kako boli. I tad, brate, nikad, znači nikad više nisam govorila o boli me. I nemojte ni vi, slučajno. Recite, ne ide vam se u školu ili bolje ne. Bolje onda recite da vas boli stomak, pa pretrpite bol, pojedite krompir. Anor pita, dolaziš li na Balkan Tube Fest u Sarajevo i pozdrav iz Sarajeva. Veliki pozdrav za Anora iz Sarajeva. Dolazim i sad ću da vam kažem tačno kada se održava Balkan Tube Fest. Znači 25. i 26. novembra u Sarajevu, Dom mladih, početak je u 12 sati, a ulaznice ću da vam ostavim u opisu, gdje možete da ih kupite. Tako da vidimo se Anore tamo. Nemanja pita kada si imala prvog dečka i kako je to izgledalo. Kako je to moglo da izgleda? Pa prvi dečko to je ono kao poljubite se i već se odmah volite i ono već planirate sve i ma daj beš, bolje tome da ne pričam. To je, to ćemo, ovo pitanje ćemo preskočimo. A kada sam imala, pa negdje u 5. razredu, tako beš. Na to onaj prvi poljubac, davno zaboravljen. To je tad bilo. To je baš onako smiješno izgledalo. Bećir pita kako to da si počela sad CSGO i zašto ne igraš kao profesionalna gamerka, daleko bi dogurala nego ovako. Kako sam počela? Counter sam počela da igram tako što, sjećam se, u to vrijeme igrala sam Minecraft svaki dan. Probali smo tad Counter i ja sam ga zavoljela, ali nisam baš nešto pretjerano igrala, nego ono, malo po malo Counter, malo Minecraft. I eto, tako sam počela da igram Counter, a zašto ne igram kao profesionalna gamerka, daleko bi doguram. Pa gle, ja se stvarno trudim da se poboljšam u Counteru i našla sam skoro sada tim i trudim se, tako da se nadam jednog dana da ću igrati profesionalno Counter. Ran pita ovako, Ema se srami pitati pa ću ja za njom. Kako to da tako dobro igraš CS, a Ema koja se svaki dan trudi ima minimalne pomake i ne razumije zašto nije bolje i zašto se to ne vidi. Prije svega, Gigi i Ema, nadam se da me ne trolujete s ovim pitanjem, ali ja ću da vam odgovorim ozbiljno kako bih zaista svakom odgovarjala. Prije svega, ja sam preno godinu dana mislila da se ja zaista trudim oko Countera i da znaš, kao ne mogu da se poboljšam, a trudim se. Sada kada pogledam koliko sam se ja trudila, tu u stvari ništa. Znači ja se nisam ni 0% trudila. Znate šta je trud? Kada ti napraviš sebi schedule šta kad radiš. Znači, Ema, slušaj me sad ovako. Prvo, moraš svaki dan da odvojiš sebi vrijeme, sat vremena na deathmatchu, da ubiješ 200 ljudi, onda da ideš na aimbots, 1000 puta da ubiješ botove, 500 sa kalašem, 500 sa M-kom, onda da ideš na onaj deathmatch sa pištoljima da vežbaš i to, i da jednom u nedelju dana gledaš demoje od ovih pro igrača i da pratiš turnire koji su
koji se održavaju kad već. Da, moraš da promeniš igrače sa kojima igraš, pošto ne verujem da ćeš se poboljšati nešto uz Gigija. Šalim se, Gigi. Ja sam se poboljšala baš dosta od kako sam počela igram sa ovim mojim momcima. Znači, oni su vrh likovi i ja sam 1 godinu dana igrala na public serverima, zato i nisam mogla se poboljšam. I veruj mi, ako se zaista budeš trudila, vidjet ćeš napredak. Ignet kaže, smorila si sa američki. Ja smorila sa američkim. Ignet, slušaj ti mene sad ovako. Da ti probaš moje palačinke, pa ne bi se skidala sa njih. Pa ne bi prestao da ih jedeš bre mjesec dana, kako je mjesec dana, godinu, svaki dan bi ih jeo. Samo da ih probaš, a probat ćeš jedan. Moram da vam napravim jednom palačinke. Steksi pita da li bi radije bila šampion u CSGO ili bi žela da budeš jedan od najpoznatijih svetskih youtubera. Malo prije, kad sam pročitala ovo pitanje, majka mi krenula da su mi suze na oči. Evo, neće sad. Zato što je... Majke mi, tvoje pitanje Steksi me tako pogodilo, jer to su 2 stvari koje najviše želim trenutno sad u životu. Ne znam, stvarno ne znam šta da ti odgovorim, jer bi voljela i da me ljudi znaju, da budem najbolja u Counteru naravno i da budem jedna od najpoznatijih svetskih youtubera. To nije mala stvar. Ja se nadam da ću u životu uspjeti jedno i drugo, a ako ne, ne znam, budite sa mnom i zajedno ćemo da vidimo dokle ću dogurati. Milorad pita da li bi radije bilo u vezi sa konobarom iz Laboke. Jokaća ne gleda ovaj video. Ili imala inventory 15.000 evra. Kakav bre crni konobar bre. Daj pare. Luka pita hoćeš li snimati CSGO betovanje ili otvaranje kejsova. Kejsove sam već snimala. Dobro, jedan video i svima se to svidelo. A sad ja imam nešto da vam priznam. Prije 1 godinu dana ja sam rekla da je to CSGO betovanje loše zato što se ljudi navuku na to i većina sajtova je rigovano i bla bla trud, te su varke. Ali, ljudi, ja sam počela da betam. Ali ne sad da mene neko sponzoriše i to, nego sam ja zaista počela svoje skinove da betam. Tako da, ako vi hoćete da snimam to, lupite like, a ako nećete, lupite dislike. Pa ćemo da imamo koga više ima. Andrej pita da li bih pre savršenog dečka ili nov komp. Pa s obzirom da sam dobila mašinčinu od kompjutera i da mi ne treba ništa bolje za sad, može neki dečko da se javi na Instagram. Keno pita da ti pozovu 3 klana u CSGO u isto vreme, a da ta 3 klana budu FaZe, Cloud9, SK Gaming, koga bi izabrala. Ovo su moja top 3 tima koje obožavam. Ali, s obzirom da sam betala dosta novca i na FaZe, obožavam FaZe, tako da FaZe bih izabrala. I Franko pita kad će kraj klipa. Sad. I to je bilo to od ovog videa. Ako vam se svidio, ostavite like, lupite taj like. Ako vam se nije svidio, lupite dislike. I to je bilo to. Ja se iskreno nadam da sam učinila barem večer zanimljivim. Barem malo. Barem malo. Ako jesam, lupite like. Lupite like. Bože me, šta nije u redu sa mnom. Bude teško ne zavirati. Niko daj me tako. Rađe me bene seci.